Pre neki dan kad smo dobili mail koji nam je poslao Stefan, prva ideja koja mi je pala na pamet, to je, i to sam mu poslao, da dovede mlade ljude, jer je za nas, pre svega za sport, konkretno za fudbal, jako bitno da u svim oblastima imamo mlade koji mogu da pokažu svoje vrednosti, ne samo kroz sport, već i kroz suđenje. Za Janu sam čuo ponešto, za tebe ništa, ali ću zamoliti Stefana da najpre kaže ono što je u celoj toj priči najvažnije, a to je rad sa mladima, ti pozivaš nove mlade, a već imaš iz te prve generacije ili druge generacije sudije koji već mogu da izađu i da rade svoj posao, ako tako mogu da kažem. Tako je, dobar dan pre svega. Dobar dan, nisam rekao dobar dan. Svake godine strukovna organizacija sudije Pirotskog okruga, pod njim naravno i grad Pirota, organizujemo školu za fudbalske sudije. Prošle godine, nažalost, uspeli smo samo jednu školu, onu u februara, da organizujemo. Posle toga, zbog pandemije, nismo uspeli. I evo sad opet nastavljamo, nadamo se, po starom planu. Prva škola sad kreće 22. februara. U zavisnosti od broja prijavljenih, vidjet ćemo da li će se predavanje održavati u prostorijima Fudbalskog saveza, to je ukoliko je manji broj. Ukoliko bude neki veći broj, zbog ove epidemiološke situacije, naći ćemo neku salu gde ćemo moći to da organizujemo, a da ispunimo one bezbednosne mere. Dosta mladih se javlja u poslednje vreme, ranije je bilo problem naterati mlade da dođe da se bave ovim pozivom. Nekako smo uspjeli u poslednjih 3-4 škola da se javljaju 10-15 kandidata koji su zainteresovani za suđenje, tako da se nadamo da će i ove godine isto biti slučaj, ako ne i više. Ti si pokrenuo sad taj deo koji je jako bitan, imaš svoje saradnike sigurno, ali od kad je ta ideja, ko su ti prve generacije i dokle su stigle te sudije koje su ovako počele kao njih dvoje? Ovako, od trenutno aktivnih sudija... Na to mislim. Od trenutno aktivnih sudija tu sam ja. I posle toga ima ovi mlađi koji su na Srpskoj ligi i na zonama. Ja vidim kad su utakmice, tu mi je Jana skrenula pažnju, mislim da sam njega jedno video, vidim dosta mladih, što je jako bitno. Je li to proizvod ovih škola, rada sa njima, razgovora sa njima da dođu tu? Ranije je bio nekakav tabu, da nonsens, da recimo devojke budu sudije. Sad je već to sasvim normalno, čak i veoma dobro. Tako je, devojke imaju veliku olakšicu da mogu mnogo brže da napreduju u odnosu na muškaraca, s obzirom da su u znatno manjem broju. Ja mislim da je za javljanje devojaka u školu suđenja najzaslužnije ŽFK Jedinstvo. Devojčice koje su, evo vidim kod trenera Miladinovića, veliki broj devojčica se stalno pojavljuje, tako da mislim da su one pokrenuli taj trend da se devojke uključe u fudbal.